Poštovani ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo Brawl Stars. Znači, tu su s nama dva majmuna, najveća na cijelom Balkanu. Znači, ja uzmam za Džengre bajno redim. Pretplatite se na kanal i lajkajte, molim vas, da dođemo do 100 ljudi. Ako dođemo čim prije, recite svojim drugarima, svima nek se pretplatite. Ulazite u ovaj moj klan, ulazite svi unutra. Znači 9 nas je, još da dođemo do 100, ajmo redi. Lagano bude. Nemanja, de, ajmo kick out. Idemo ja i Brawl Stars, ljudi, znači Brawl Stars. Igrat ćete i sa mnom, znači jedan je već igrao sa mnom. Samo napišite u komentare da li želite igrati sa mnom i... Igrat ćete slobodno. Snimit ćemo stream koji ćete igrati. Kako ste se ovo odbacili? A da, dobio sam. Moraš ja juče. Ček čan. Opa, vidi. Opa. To je pičivo. Znači idemo lagano, idemo lagano, buraz, lagano. Samo mogao je on pričat s nama, ali jebe. Gdje je ona? Jebo mate. Kad ovaj Brawler nema ko... Ostali buraz. God, Piper mu skida, delno, drž se. Opa. Neko ti kupit konju jedan. Okej, nokan. Jebo mat. Noka, lagano, pa bacaj, nemoj ići na mine, ubiće ga, nema, majmun ubiše ljud, majmun. Stvar konja ubiše. Ajmo još jednu partiju, play. Ajde, to. Što mi sebi nešto neku puhicu ima. Vidi majmun. Vidi. Ajde, malo, gas, ovdje na krovu. Neće, glavo se odbija, glasa. Odbija se, od krova. Ne! Jebo ti mati. To je to ljudi što se tiče ovoga videa, nadam se da ste uživali. Pretplatite se i lajkujte. Vidimo se u naslednjem videu i... Ćao!